Luna Giovanni još uvek ne može da dođe sebi od nedavnog šoka, kada ju je Marko zaprosio pred mnogobrojnim prijateljima i porodicom. Kako je i sama rekla, često je gledala romantične filmove i zamišljala kakva bi bila njena veritba, a sada joj se bajka ostvarila. Ona je na svom Instagramu objavila snimak na kojem se vidi kako su tekle pripreme za veliko veče. Vodilo se računa o svakom detalju, a Luna je u snimak napisala dirljive reči. Posle toliko odgledanih ljubavnih filmova, ceo život sam maštala o svom danu veritbe, a zatim i svadbe. Drago mi je što mi je moj muškarac sinoć priredio pravu bajku i čaroliju lepšu od bilo kog filma. Sretna sam i hvala vam svima, napisala je Luna na što joj je Marko odgovorio. Ti si moja bajka. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.